Napad lukom i strelom u gradu Kongsbergu na jugoistoku Norveške, u kojem je ubijeno 5 osoba, tretira se kao teroristički čin. To je saopštila Norveška bezbednosna agencija. Dodaju i da im je osumnjičeni poznat od ranije, kao i da će istraga razjasniti motive napada. Ono što se zna jeste da je napadač, inače državljanin Danske, nedavno prešao u islam, te da je bio poznat po radikalnim stavovima. Kako vlasti u Norveškoj reaguju i imali straha među stanovništvom? O tome razgovaramo sa savjetnicom u javnoj upravi Norveške, Svetlanom Tanurđić, koja nam se uživo javlja iz Osla. Svetlana, dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudis. Dobro jutro. I evo dan posle napada, kakva je situacija u Norveškoj? Imali straha i zabrinutosti među stanovništvom? To je jedan šok. Nije strah i zabrinutost, manje više, ali šok je. Jer jednostavno se sve dogodilo napolju u javnom prostoru. Luk i strela su prilično tihi, ali je potvrđeno, policija je potvrdila da je osumnjičen Espen, Anders Broten, imao kod sebe i drugo oružje. Tako da nije baš sigurno da li je on usmrtio svih petoro ljudi samo sa lukom i strelom, ali je sigurno da su to petoro ljudi uzrasta od 50 do 70 godina, od toga su 4 žene. Mi smo izneli pojedine detalje koje su došli do naših medija. Dakle, reč je o napadaču čije je majka Dankinja, otac je Norvežanin, on navodno ima dansko državljanstvo, nedavno je prešao u islam, pokazivao je radikalne stavove, pa se sve to tumači kao teroristički napad. Koje još informacije prenose norveški mediji i može li uopšte da se nađe neki motiv i objašnjenje za ovako tragičan čin? Espen je odranije pozvao policiji. 2012. je bio umešan ili kupio narkotike. I sledeći slučaj je porodično nasilje. Njegova sestra i njen muž su ga prijavili za uznemiravanje i pretnje. Tako da je njemu zabranjen prilaz njima. On ima, znači, neki dosije i taj PTS, to je ta policijska služba bezbednosti koja se uključuje kada je terorizam u pitanju, je odranije znala o tom radikalizmu koji se dešava u ovoj situaciji, tako da to je nešto što je odranije poznato. Policija je naoružana, to je privremena mera na nacionalnom nivou. Uvedeno je to neko, nije to vanredno stanje, to je samo privremena mera, ali policija i dalje ocenjuje kao opasnost po državnu bezbednost kao veoma nisku, to je moderat, to je u prevodu znači kao pristojno i normalno, malo povišeno. Tako da nije neka kriza, ali ovde se radi o verovatno nekom psihijatrijskom slučaju zato što je određeno psihijatrijsko veštačenje. On sarađuje sa policijom apsolutno. Veštačenje počinje već sada, dok je on u pritvoru. Tako da će se videti šta će se dalje dešavati, ali društvo je apsolutno u šoku. I koliko ima nemira? Evo sad ste rekli, nemira među stanovništvom, na to mislim, sad ste rekli da policija koja je u Norveškoj inače nije naoružana, sada je dobila nalog da nosi vatreno oružje. Je li to stvara osjećaj nelagode na ulicama? Ne, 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 to stvara osjećaj sigurnosti. Norvežani stvarno veruju u svoju policiju i Norveška bi se lako mogla podeliti na ovaj istočni deo i ostatak Norveške, koja je jedna ogromna država. U ostatku države je jako mirno i 90% ovih prestupa, ispada, radikalnih momenata se dešava u ovom istočnom delu. Pre 3 godine je bilo jedno ozbiljno porodično nasilje i napad na džamiju od strane jednog 22-godišnjaka koji je pristupio ili koji je bio nacista i koji jeste nacista. Prvo je ubio svoju sestru koja je usvojena kao 9-mesečna beba u Kini. Zato što, iako je odrastao s njom, smatrao je da ona ne pripada norveškom društvu, a onda je otišao napao džamiju, sreće bez žrtava, tu je i uhapšen. Ali evo, dešavaju se ovakvi ispadi, pogotovo, kažem, u ovom istočnom delu, gde je u stvari dinamičnije. Kada se zalazi dublje u Norvešku, jel da, ka severu, je jako mirno, policija je totalno nenaoružana. Pri hapšenju često možete videti ljude koji sede dole na podu dok policajci razgovaraju na telefon, dok ne završete neke tehnikalije kako bi ih odvezli maricom u policijsku stanicu. Tako da ovo naoružanje je samo privremena mera koja nama uliva sigurnost.
Da, ali kada evo stignu ovakve vesti iz Norveške, mnogima je sigurno prva asocijacija ta strašna 2011. godina kada Anders Breivik ubio 77 ljudi. Jel se to isto spominje i sada u ovo poslednje 48 sati koliko od kada se desilo ovo? Koliko se preispituje uopšte bezbednost zemlje, koliko se preispituje opasnost od terorističkih napada? Znate šta, Norvežani imaju jednu tradiciju da kada počne nešto da se spominje u medijima ili imaju takvo iskustvo, onda se kao bumerang širi ta ideja u celom društvu. To je nešto što se desilo već nekoliko puta. Ako postoje neke pretnje, na primer, javnom sektoru, i ako se to obznani u medijima, dešava se onda u svim krajevima zemlje odjednom. I oni to izbegavaju, tako da policija od juče moli sve stanovnike Kongsberga koji imaju fotografije da ih ne dele na društvenim mrežama, da se o ovome manje priča, ne prave se paralele sa Breivikom, iako je to naravno jedan slučaj koji ostaje rana zauvek u norveškom društvu, jednostavno prepuštaju toj jedinici specijalne policije koja se zove PTS i koja se bori protiv terorizma i tih vidova radikalnih pokreta da odradi svoj posao. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama, što ste podelili sa nama sve ove informacije, poslednje informacije iz Norveške. Svetlana Tanurđić javila nam se uživo iz Osla.